Pitaju me novinari često da li biste voleli i u kojoj situaciji da budete muškarac. Volela bih da budem muškarac jer nemaju celulit. A vi? To je jedini razlog, ni zbog čega drugog se ne bih menjala sa njima. I zato ću pitati moje dame, ko ima celulit od vas? Podignite zeleno za da, a crveno za ne. Ima nekoliko srećnica. Pa ti si muškarac, gde si ti podigao? Ne. Pitam žene, muškarci nemaju pa nemaju. Uglavnom, da, nekoliko samo vas, ne. Daj mi, molim te, ovo zeleno. Ja podižem jedno veliko zeleno. Sada ćete mi reći, jest, baš ga imaš, jer to često čujem, ali verujte, ovo je jako dobar trik sa čarapama koje su mrežaste na meni i ne vidi se. A imam ga mnogo, kao što sam već jednom i bila rekla. I ne stidim se toga, jer to je tako. Ne mogu ja to da pokrijem i sakrijem kad sam na plaži, to se vidi. Reci mi, evo ti, na primjer, jesi pokušavala nešto da uradiš sa celulitom? Mislim da ga se rešiš. Pa, pokušala sam neku dijetu, ali ništa ne uspeva. Ne? Ne. Dobro, ili ima još neko ko bi mi dao neki komentar? Iskreno, pokušala sam više puta i sa masažom i sa određenim preparatima, ali nije pokazalo rezultate. Nije ništa pokazalo? Ne, baš nešto. Da. I ja sam pokušala. One masaže, čak su mi masnice one bile i modrice po koži. Isto. Prepostavljam da ima još vas. I pila sam mnogo vode i svašta sam radila, ali očigledno treba još nešto. Treba malo više stvari. I zato je sa nama ovde stručnjak za celulit, Magdalena Korolija, koja će nam upravo sada reći, jer ona je iz Celulit Expert centra. Sve o celulitu. Magdalena, dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Ovde nam je i ova lepa dama, Monika, koja će nam pokazati kako je izgubila celulit zahvaljujući upravo Magdaleni. Magdalena. Evo ovako, znači, pošto naravno da je 80% žena današnjice pati od tog problema, različite studije su pokazale da primjena određene fizikalne terapije zapravo daje rezultat kada je u pitanju uporan celulit. Mi ćemo danas pokazati kako se u stvari rešava problem najtvrdogornijeg celulita kada je već došlo do, da kažem, nekog fibroze vezivnog tkiva. To je acoustic wave terapija. Dobro, hoćeš ti da nam legneš, pošto ćemo na tebi da pokazujemo. Izvoli. Jeste, lezite. Mi ćemo sada pokazati i demonstrirati u stvari kako se sprovodi sama procedura. Ona se sastoji od tih udarnih talasa, acoustic wave, ili poznat kao AVT. Prvo se radi sa jednom radijalnom sondom. Znači, ima različitih nastavaka. Sve je, naravno, individualno, u zavisnosti od toga kako pacijent ima problem. Znači, kada je u pitanju acoustic wave terapija... Ovo je nešto novo. Jeste, to je apsolutno nova procedura. To je jedna mehanička metoda koja koristi udarne talase do 5 bara jačine. Ovo kao da smo u ratu. Da, mi smo u velikom ratu protiv celulita. Bravo! Ovo je pištolj za celulit. Za celulit. Znači, ne vršimo nikakav dodatan pritisak, već sam taj metak koji praktično vrši pulsno udar na samo tkivo, problematično, i tu dolazi do menjanja. Vezivno tkivo očvrsne i, naravno, kvalitet samog dermisa je dosta bolji, tako da se i problem kasnije ne vidi toliko kao kada je koža suva, neelastična i problematična. Znači, to je prvi korak. Naravno, u svakom slučaju se prvo stavlja akcenat na te problematične regije i mi ćemo sada uraditi drugi segment ove terapije. A ima još? Jeste. Mogu samo da probam jedan? Evo, možete i vi slobodno. Ne, ja bi ovaj pištolj, ako nije problem. I što sad radim? Znači, prislonite lepo taj aplikator, uključite ga, imate tu jedno dugmence, da. I... bitno je da ga ne držite u jednom mestu. Nego da ide. Jeste. I isključite ga na isti način. Fantastično. Drugi korak jeste jačanje posturalne muskulature. E, on izgleda ovako. Znači, to je jedan vibracioni, da kažem, masažer koji postiče limfni tok i on je odgovoran za odvođenje svih štetnih produkata metabolizma iz tkiva. Zbog čega, u stvari, i nastaje taj problem celulita.
kažite mi, šta mi žene još možemo raditi same kod kuće, šta da pijemo, šta da jedemo uz sve te terapije koje možemo da naravno i kod vas primenjujemo? Da, i kod kuće je jako važno prvo negovati kožu kako bi ona bila dosta čvrstija i praktično taj sam problem celulita se ne bi ni video. Masaže takođe koje preporučujem, koje možete raditi svakodnevno uz tuširanje i naravno toplo-hladno tuširanje koje izuzetno, da kažem, poboljšava cirkulaciju. Od čajeva, što bi u stvari ja sada htela da napomenem našim ženama, jako je važno da u prirodi pronađu, da kažem, spas, tako da recimo čaj od trešnjine peteljke, od preslice je izuzetan diuretik, kao i recimo ananas, kupus, artičoka, takođe su izuzetni antioksidansi i diuretici, tako da u principu treba uvrstiti to u ishranu. Hvala Magdalena mnogo. Eto, žene, verovatno izgleda da postoji rešenje konačno za celulite. Hvala mnogo.